Geju. Važna informacija je da je fabrika vode u Zrenjaninu ima novog vlasnika. Više o ovoj važnoj temi reći će nam gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura. Sa njim ovoga jutra razgovara naša koleginica Jelena Milićević. Jelena, dobro jutro. Kaži nam kakve informacije donosiš. Dobro jutro iz Zrenjanina. Fabrika vode, dosta problema od same izgradnje pa do danas, a ipak da li je rešenje celog ovog problema i rešenje problema sa pijaćom vodom u Zrenjaninu na pomolu, čućemo od gradonačelnika Zrenjanina. Pa evo na početku da čujemo, fabrika vode je prodata, po kojoj ceni, kojim uslovima? Fabrika vode je prodata u postupku naplade izvršenja nad hipotekarnom imovom od strane Erste banke, dakle za cenu 417 miliona dinara. Mi smo kao lokalna samouprava zadovoljni što sada postoji jedna veća izvesnost kada je u pitanju rešavanja ovog više decenijskog problema u gradu Zrenjaninu. Podsjetiću vas da neka istraživanja i pravljenja pilot postrojenja za rešavanje ovog problema u našem gradu datira još od 1979. godine. Više od 20 postrojenja je pilot postrojenja je u stvari bilo u funkciji, pokušavao da se reši ovaj problem. I evo sada mislim da smo sa ovim subjektom koji ima reference ozbiljne na međunarodnom tržištu kada je u pitanju vodosnabdevanje, odnosno njihova matična kompanija. Verujem da smo bliži, da imamo jednu veću izvesnost kada je u pitanju vodosnabdevanje zdravom pijaćom vodom na teritoriji grada Zrenjanina. Sad šta kažu procedure? Kakav je postupak dalje? Fabrika je sada prodata i šta se dalje radi? Procedura je takva da sada čekamo, dakle to je odnos između banke i kupca, čekamo da se sada sve te administrativne stvari završe i naravno onda ćemo pre svega uključiti struku i struka je bilo do sada uključena u čitavu ovu priču. Ekspertski tim koji sam formirao pre godinu dana je pokazao da postojeća fabrika nije imala dovoljan kapacitet da stabilno i u kontinuitetu zdravom pijaćom vodom snabdeva grad Zrenjanin. Dakle, potrebno su dodatna ulaganja, neophodno su takođe ulaganje u samu opremu i tako dalje, tako da će se onda ti nivoi, takvi razgovori, dalje procedure u stvari voditi na ekspertskom nivou, na stručnom nivou, da vidimo uopšte da li je to prihvatljivo od strane subjekta koji je kupio fabriku. Da li je rano prognozirati kada bi Zrenjaninci mogli dobiti zdravu pijaću vodu? Pa ja ne dajem olako obećanja, tako sam svo vreme i vodio priču kada je u pitanju fabrika vode i ono što jeste izvesno da obećavamo i to smo obećali da ćemo svaki dan predano raditi na tome kao što radimo, da ćemo doći do jednog momenta kada postoji izvesnost rešavanja ovog problema. Rano je još govoriti o takvim detaljima, ali ono što je jako bitno istaći jeste da je nama partner na ovom poslu, nama važan oslonac na ovom poslu, Vlada Republike Srbije, verujem da ćemo zajedno rešiti ovaj problem kao što smo i rešili mnoge probleme u prošlosti, ali pre svega kao što smo realizovali značajne investicije u našem gradu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Čuli ste kakva je situacija kada je fabrika vode u Zrenjaninu u pitanju. Čekat ćemo i vidjet ćemo šta kažu i procedure i struka u daljem periodu. Studio. Hvala Jelena na ovom javljanju i na svakako informaciji koja je važna za sve građane Zrenjanina.